Drugi čas, treće sedmice predavanja. Ima drugu prezentaciju. Zato što tematski je pokriven analogni i digitalni osciloskop i sad zvanično je pređeno znanje koje pokriva ceo zadatak na kolokvijumu i ceo zadatak na ispitu. I ono što bi trebalo u ovoj, da kažem, uvodnoj prezentaciji u analogne merne instrumente da prođemo jeste pokriveno gradivom u udžbeniku metode instrumentacija za električna merenja. Pošto niste u mogućnosti da uradite sve laboratorijske vežbe onako kako su studenti radili ranijih godina, uskoro će se na YouTube kanalu i na sajtu predmeta naći različita video uputstva kako možete da obavite određena merenja i ovo bi bio kratak uvod u jedan taj deo. I ja sam ranije studentima davala kratak pregled laboratorijskih generatora, zato što nije zgodno baš pisati uputstvo kako da koristite te instrumente, prvo što je takvo uputstvo već napisao proizvođač, vrlo profesionalno i opširno. I drugo, sećate se onoga kao sa mobilnim telefonima i digitalnim osciloskopima. Neka ideja je ako vam pokažem par interfejsa, starijih i novijih instrumenta, da će vama negde intuitivno biti jasno kada se jednog dana sretnete sa tim instrumentima kako možete da radite u njima. Ovde je dat primer jednog naponskog generatora. Ono što je, to je nekad se firma zvala Agilent, a sad se zove Keysight Technologies. I ono što možete da primetite, ovde je omogućeno da se menjaju razni parametri. Prvo je oblik signala, trenutno je uključena sinusoida. Takođe moguće je menjati i frekvenciju. Ovde piše frekvenciju, ima da se ne vidi, amplituda, offset, to je nešto što možete takođe da podešavate. Ovo arbitrary, zapravo na engleskom znači proizvoljno, ali na ovom konkretnom generatoru, kad biste uključili arbitrary, dobili biste EKG signal, sintetički naravno, koji on sam generiše. Postoji interfejs gde možete da podešavate da li putem ovih ove numeričke tastature, numeričkih tastera ili putem ovog ovde potencijometra određene vrednosti. Takođe, ono što bih vam skrenula pažnju, pričali smo o BNC konektorima, evo ovde je dat jedan i tamo gde piše output je zapravo izlazni signal i ovo je jednokanalni generator. Ovo je drugi BNC konektor, ne znam koliko vidjeti, piše sync na njemu i služi za sinhronizaciju i trigirovanje. Postoji dugme na ovim generatorima, ovde je to dugme uključeno i to znači da kada je ono uključeno, postoji nešto na outputu. Zašto se ovo koristi? Pa radi bezbednog rada i upotrebe generatora, vi prvo povežete sve, rukama povezujete tako, u kolu i tek na kraju uključite napajanje. Znači ovo znači da vi generator možete da povežete u kolo, ali bez napajanja i onda samo pritisnete ovo dugme, što je daleko bezbednije nego da imate uključen generator, pa da ga podešavate, pa tek onda da vezujete i dodirujete ove žice rukama. Druga varijanta generatora, vrlo slično izgleda, malo je interfejs drugačiji, ne znam, ovde se ne vidi baš najbolje, ali verovatno prepoznajete sinus, četvrtku i razne oblike signala, noise, kao što smo imali malo pre, neki generator šuma, ARB od arbitrary. Takođe, postoji output, znači tamo gde dobijamo signal iz ovog generatora i postoji BNC konektor, takođe ovaj sync deo. I ono što možete ovde da primetite, jedno zeleno dugme ne vidite baš najbolje, ja znam na pamet, piše enter number i kada je to zeleno uključeno, onda vam važe ove zelene komande. Kada je shift uključeno, onda vam važe ono što je komanda pod shiftom. Zašto vam ovo kažem? Zato što su tasteri koje ovde možete da vidite multifunkcionalni i najčešće postoji, ne znam da li vidite i ovde ovaj potencijometar, kružno da podešavate, više načina kako možete da napišete neku vrednost. Ono što trenutno vidimo na njegovom ekranu, to je da je neki napon aktivan na izlazu, koji je 8 volti peak to peak, da je to sinusoida. Drugo trenutno ne vidimo. Ne vidimo, na primjer, frekvenciju istovremeno. Morali bismo da uključimo frekvenciju. Evo ovde piše frekvenciju.
Takođe primetite da on nema ono dugme za output, znači kad je ovako uključen i kad radi, ovde je aktivan i ovde postoji signal na koaksijalnom kablu i na BNC konektoru. Ovo je jedan baš stariji generator, Iskra ga je još proizvodila, više se naravno ne proizvodi, ali nismo ga već duže vremena koristili na vežbama. Ja sam ga dosta koristila zato što može da da napone relativno malih amplituda, pa mi je onda bio zgodan za neka merenja i ne znam da li primećujete milivolt. Može da da. Ono što ovde takođe treba da vidite da postoji i dalje BNC konektor, da je to neki standard koji se zadržao decenijama unazad i koji će još uvek biti u upotrebi. I takođe možete da primetite da njegov interfejs koristi kombinaciju LED indikatora zajedno sa ovim alfanumeričkim displejom i da se parametri takođe podešavaju na različite načine. Znači, ono što treba da zapamtite, nije se taj interfejs preterano menjao od nekih davnih dana do danas. Takođe, jedan u tom rangu, da kažemo, starijih generatora i dalje dovoljno funkcionalnih vam je prikazan na slici. Kod njega je karakteristično da kao izlaz nema BNC konektor, ali ima ove banana konektore, pa vidite da su dva, jedan za referentni potencijal i jedan za plus, ili tako. I ono što je kod njega, ako ikad naiđete na ovakav interfejs, možda nije loše da znate kako se podešava. Ovdje ima jedna crtica koja se trenutno nalazi tačno na broju 5, pa je pritisnuto dugme puta 10K. To znači da 50 kHz je trenutno namešten ovaj signal. Takođe možete da primetite output level, naponski nivo ili offset DC komponenta, ne vidite koliko podešavate. Znači to bukvalno arbitrarno i zakačite, kada ovo zakačite za osciloskop, tek onda možete da vidite šta ste podesili na ovom function generatoru. Okay. I ovo je jedan, da kažem, novi Tektronix-ov function generator, ono što odmah možete da prepoznate, to je ova USB konekcija i možete odmah da vidite da on ne samo da vam daje numerički koje ste parametre i signal podesili, nego može da vam crta grafik. To imaju mnogi generatori danas. Možete da vidite različite parametre koji su ovde postavljeni, kao što je 2 volta peak to peak. I takođe ono što se nije menjalo, što i ovde primećujete, to su BNC konektori. On ima bukvalno dva izlaza, znači svi su jedne izlazne koje smo malo pre posmatrali, on ima dva i kao što vidite ima dva ova tastera za podešavanje, da li vam je napon aktivan na jednom i na drugom BNC konektoru i kao što vidite taj numerički displej i ovaj knob ili potencijometar na kome možete da podešavate se nisu menjali do danas. Ovde birate šta želite da vidite na ekranu i kao što vidite trenutno posmatramo CH1 i on je negde žute boje. Primetite da ovaj function generator vrlo podsjeća na osciloskop i da današnji digitalni osciloskopi nekad mogu da dođu sa function generatorom. Znači, kada kupujete digitalni osciloskop, imate nešto što je osnova osciloskopa i onda kupujete module, dokupujete sonde, naponske, strujne i možete da dokupite da imate function generator unutar samog osciloskopa. Pa je negde interfejs ovog function generatora, mada je i firma koja proizvodi veliki broj osciloskopa, proizvođač i ovoga, sam interfejs je jako sličan. Okay. Za neki generator 6, nadam se da ćete posle ovih 5 primjera uspeti da se snađete u kom god veku i koje god godine da su proizvedeni. Ono čime ćemo se mi dominantno baviti na laboratorijskim vežbama i na ovom predmetu zapravo je programabilna instrumentacija i ono što sam takođe htela da vam kažem što ćemo mi koristiti kao izvor, DC izvor u nekim kolima, ne AC kao malo pre, znači sinusoida sa određenom frekvencijom ili neki drugi oblik signala, nego DC signal, koristit ćemo sa mikrokontrolerske pločice i on ima dva napajanja, jedna je 3,3 i drugo 5 volti. I bila je jedna vežba prošle godine laboratorijska u kojoj je trebalo da ova pločica generiše četvrtku. Vi ste malo pre videli kako možete četvrtku da generišete sa onim function generatorom, ali je postoji određen kod u Arduino gde su studenti generisali te četvrtke i mi ćemo ove godine da vam damo nasnimljen
nasnimljen video da vidite kako je to rađeno, a ovo je moj kratak uvod u taj video. Kada pogledate samo u ovu pločicu, ono što odmah možete da primetite je način kako se ona povezuje sa računarom, to je USB kabel i ovo je konektor tipa B na konektor tipa A, gde ste verovatno imali priliku da vidite te konektore pa u štampačima. Štampače imaju taj kabel tip USB tip B na tip A. Takođe, postoji jedno reset dugme, objasniću tačno što znači, nije povratak na neka fabrička podešavanja. Postoje vrlo specijalizovani pinovi, kao što možete da vidite, kao što su data line, clock line, serial communication za serijsku komunikaciju, ali ono što ćemo mi najviše da koristimo na vežbama, to su ovi digitalni ulazi i izlazi i vidite da piše digital, ovde čak i piše da su neki namenjeni za pulse width modulation. Pričat ćemo o tome šta je to. Ono što ovde trenutno možete da vidite jeste da postoje ovaj digitalni ground, GND, ili referentni potencijal, da ga tako nazovemo, vrlo često se naziva s groundom, koristi kao sinonim, iako nije. Takođe, možete da primetite redni broj pinova 13, 12, 11, 10 i tako dalje i možete da primetite da su ovi 0 i 1 rezervisani više namenski zapravo i služi za serijsku komunikaciju. Drugi deo koji će nama biti takođe važan za merenja na predmetu su analogni ulazi i ovde vidite da postoji A0 kao analog 0, analog 0, A1, A2 i tako do A5 i na kraju je dat ovaj deo koji ćemo mi takođe da koristimo u kolima koje budete sastavljali, to je DC napajanje. DC napajanje i kao što vidite ovde ima više pinova koji su za ground, referentni potencijal i ima ovaj 1.3,3 volta i 2 od 5 volta. Ovo jedan je od 5 i ovo jedan je od 5. Zašto 3.3? Pa veliki broj današnjih senzora, naročito akcelerometra, se napaja sa tim naponom i onda prosto oni su ovde napravili jedan mini DC-DC konverter koji vam omogućava da imate pored funkcionalnosti mikrokontrolerskog čipa koji se ovde nalazi, vi imate i mogućnost da dobijete i, da kažem, na neki način izvor napajanja. Pričat ćemo detaljnije o tome. Šta je bio zadatak studentima u ovoj vežbi? Pa bio je da iskoriste ovu pločicu, da u nju spuste u mikrokontroler, da spuste program koji može da vam generiše četvrtke na digitalnim izlazima i te četvrtke zapravo vam određuje da li imate u kom trenutku se nalazi logička nula, u kom trenutku se nalazi logička jedinica na digitalnom izlazu, je li tako? I onda kombinacijom toga dobijete četvrtke. Međutim, ovaj kod je vrlo simpatičan zato što na ulazu ima jedan potencijometar, otpornik promenljive otpornosti, i koji je vezan u naponski razdelnik, bit će kasnije objašnjeno tačno kako ovo kolo radi. Nemojte se brinuti ako vam nešto od ovoga nije poznato, mada pretpostavljam da već verovatno sve što pričam jeste poznato. Sa tim potencijometrom, u zavisnosti kako ga postavimo, mi možemo da podešavamo koliko dugo traje logička jedinica u nekom kolu. I onda je to bilo jako zanimljivo studentima i oni su na kraju taj signal povezivali su Arduino pločicu sa digitalnim osciloskopom da bi posmatrali taj signal i da bi merili određene parametre tog signala. Ono što ovde možda vam bude poznato ili nepoznato je duty cycle. Duty cycle je zapravo faktor ispunjenosti impulsa i vrlo često se meri na četvrtkama, to znači odnos trajanja logičke jedinice naspram periode signala. I o taj signal kod koga imate promenljiv duty cycle je jako koristan u raznim primjenama, o tome će biti više reči na nekim narednim časovima. Ono što sam danas htela da vam pokažem, a nije bilo prilike ranije, to je da vidite kako izgleda Arduino kod. Pošto smo mi počeli sa Pythonom, o Arduino nisam puno pričala očekujući da vi svi znate C i da će ovo biti relativno poznato, pa ajde samo da analiziramo ovaj primer ovog koda koji bi trebalo da generiše četvrtke, bez obzira da li, da ne ulazimo u detalje kako neke od ovih funkcija su napravljene. Ono što odmah možete da vidite, dupla kosa crta vam definiše komentar, linijski komentar, i šta kaže, ovde su definisane nekakve konstante i promenljive. Znači ono što imamo constant, analog in pin A0. Znači mi za neke naše potrebe koristimo, ako se sećate onoga što je prikazano na pločici, pin A0. Potom koristimo
analog out pin 9. Mi ćemo, 9, mi ćemo detaljno pričati o mikrokontrolerskoj pločici. Ono što odmah mogu da vam kažemo, nema analogni izlaz. On ima digitalni pin na kome možemo da vršimo, da šaljemo signal sa različitim duty cycle. I takva vrsta signala se zove analogni izlaz. Tako da ovaj analogni pin shvatite pod... uslovno ga prihvatite, uslovno rečeno. To je digitalni pin broj 9. Potom imamo sensor value, je jednako 0, integer, neki output value takođe jednak 0 i imamo nešto što nama služi za merenje milisekundi. Pogledajte, ovde imamo dve funkcije, ovu ključna reč void, setup. Setup kaže podesi parametre za serijsku komunikaciju, inicijalizuje je na 9600 bits per second, na tu brzinu, i to radimo pomoću ove komande. Obratite pažnju da za razliku od Pythona, morate na kraju svake komande da stavite tačku zarez. Da li vi možete da testirate ovaj kod? Pa možete, tako što ako ste instalirali Arduino, ukucat ćete ovaj kod i testirati ga. S tim što ne možete da ga spustite u mikrokontrolersku pločicu, možete samo da ga kompajlerate. Znači, ne radite nikakav upload, nego compile kod i onda ćete vidjeti da li je uspio da ga iskompajlira, da li je našao nekakvu grešku što može da vam služi za vežbanje. Vrlo često na ispitima dajem zadatak da dobijete kod. Najčešće se radi o ispravnom kodu, ne volim da dajem neispravne kodove, ali gde treba da mi objasnite njegovu funkcionalnost. Druga petlja, druga funkcija je zapravo beskonačna petlja koja se ponavlja beskonačno, što nije baš poželjno u mnogim programerskim primjenama, softverskim, ali za merenje je nama jako važno, znači void loop, je li tako? I sad tu definišemo nešto, neki brojački broj milisekunde i proveravamo da li je istekao nekakav interval i ako jeste, čitamo analognu vrednost onog pina, znači rekli smo tu nam se nalazi nekakav potenciometar, kada okrećemo potenciometar menjamo otpornost, pošto smo ga tako povezali možemo promenom otpornosti da menjamo napon i čitamo šta se dešava. Kolika je ta vrednost od 0 do 5 volti koju mi podešavamo okretanjem potenciometra. I sad tu vrednost od 0 do 5 volti, odnosno od 0 do 1023 kvanta, preslikavamo u opsegu od 0 do 255. Ovo je prosta proporcija, znači ništa pametno ne radi ova funkcija map, i onda to upisujemo na ono što smo nazvali uslovno rečeno analog output možemo da štampamo na serijskom portu. Šta je to što ćemo mi da dobijemo kao rezultat? Pa ja sam ovde uhvatila jedan trenutak gde ja postepeno okrećem potenciometar i okretanjem tog potenciometra povećavam trajanje logičke jedinice, duty cycle, i verovatno možete da vidite na početku kako izgledao signal i na kraju. Znači ja mogu da koristim, šta je point ovoga što vam pričam, mogu da koristim svoju mikrokontrolersku pločicu kao izvor DC napajanja, ali od nje mogu da pravim i ove četvrtke. Tako da i to možemo dalje da koristimo za nekakva merenja. Mi smo s ovim do sada završili sve što je trebalo da bude o digitalnim osciloskopima, o analognim osciloskopima i o nekim dodatnim elementima za rad u laboratoriji. I sledeća velika lekcija u kojoj ćemo posebno da pričamo dosta sledeće sedmice su analogni merni instrumenti, a ja bih ovde samo kratko dala jedan uvod u to. Ono što vi već znate, verovatno još iz srednje škole, a ja ću ovde da ponovim, idealan ampermetar ima unutrašnju otpornost koja je jednaka nuli. Idealan voltmetar ima unutrašnju otpornost koja je beskonačna. Kada ih vezemo u kolo i rešavamo neko kolo, mi vrlo često ampermetar aproksimiramo kratkim spojem, voltmetar otvorenom vezom. I to je način na koji najčešće rešavamo kolo i bavimo se električnim kolima. I takođe ono što treba da znamo iz ovoga je da ampermetar vezujemo redno u kolo, voltmetar vezujemo paralelno, i vi ste svi to imali priliku da radite. Međutim, sve ovo što sam vama rekla, pogotovo ovaj početak, nije tačan. Unutrašnja otpornost ampermetra je neka konačna vrednost. Je neka vrednost koja nije jednaka nuli, pardon, a unutrašnja otpornost voltmetra je neka konačna vrednost.
I ako ne poznajemo dovoljno dobro instrument, ako usvojimo ove generalne aproksimacije za neke jednostavna rešavanja kola, mi možemo da dobijemo katastrofalne greške u merenjima. I isto kao ako ne znamo kako se vezuje osciloskop u kolo, možemo čak i da napravimo neku štetu. Ali tako, možda da spalimo neku komponentu ili instrument. Ili da dovedemo, da prosto izazovamo neki nebezbedan rad u laboratoriji. Prema tome, poznavanje, dobro poznavanje principa rada instrumenta i njegovih karakteristika vam omogućava da što preciznije i tačnija merenja napravite. Više puta sam rekla, a osciloskop je jedan od najpoznatijih i najčešće korišćenih instrumenata, ali setite se, rekla sam jedan od. Onaj koji jeste najčešće korišćen i najpoznatiji je zapravo digital multimeter ili multimeter, unimer, kako ga već zovemo, DMM. Ćete vidjeti da je najčešće skraćenica za ovaj instrument. I konkretno ovo je primer, slika, fotografija jednog od takvih instrumenata koje imamo u laboratoriji i koje se koriste za najčešće za merenje napona i struje, ali pogledajte ovde, znači imamo napon i ovu oznaku za jednosmernu i naizmenični napon, objasnit ćemo šta se tačno na njima meri sledeće sedmice, potom imate za merenje struje, za merenje frekvencije, može da meri kapacitivnost, otpornost. Ono gde studenti najčešće greše, to je u povezivanju ovog instrumenta, iako ne moraju da vode računa o smeru napona i struje, pošto on može da prikazuje negativne vrednosti. Recimo, trenutno prikazuje 3,87 mA, ali bi mogao da pokazuje -3,87. I ipak postoje neka uputstva kako bi trebalo pravilno da povežete ovaj instrument. Ja ću to da objasnim kratko na ovom primjeru, ali opet ono skalabilno, kao što smo pričali za generatore digitalne osciloskope, pokažem vam na ovom primjeru, pa primenite i sličan princip i na nekom drugom. Na COM-port, sećate se, crno uvek koristimo za referentni potencijal ili takozvanu u žargonu masu. Na COM-port dovodimo ovu masu s ovim crnim banana konektorom i ovde ćete videti, za razliku od ovih drugih instrumenta, kao što su osciloskopi i generatori, koji vrlo često imaju BNC konektore, unimeri vrlo često imaju banana konektore. I onda drugi banana konektor je povezan, vidite gde meri, miliampere. Znači ono što želim i ovaj više položajni preklopnik je okrenut ka miliamperima. Znači ako želim da merim miliampere, ja ću tako da povežem ovaj drugi. Ako želim da merim ampere, vidite ovde piše A, ne znam koliko se vidi, ja ću onda ovaj konektor da prebacim tu. Ako hoću da merim otpornost, onda koristim COM-port i ovaj drugi konektor, banana konektor, premeštam ovde. I jedina stvar koju treba da vodite računa jeste da čitate pravilno to što već piše na instrumentu. U većini slučajeva piše sve što vam je potrebno, samo smo mi nekako navikli na pamet da ih koristimo. Kao što je važno za princip rada digitalnih instrumenata, da razumete princip rada analognih instrumenata, a pogotovo je osciloskop tu važan jer katodna cev još uvek se koristi u rentgenskim aparatima, znači nismo je prevazišli u nekakvim svim oblastima njene primjene. Tako je isto važno da za funkcionisanje digitalnih instrumenata razumete i znate kako rade analogni instrumenti. Postoje primjene još uvek u kojima su analogni nezamenjivi za digitalne, iako su digitalni kao i u slučaju osciloskopa precizniji i tačniji, a to je baterijsko napajanje. Za rad analognog ampermetra i analognog voltmetra vama nije potrebno nikakvo napajanje za razliku od ovih digitalnih instrumenata. Postoji više načina kako mogu da se realizuju ovi elektromehanički instrumenti, da kažemo analogni instrumenti, koji nisu zasnovani na AD konvertorima ili na nekakvoj elektronici kao što su digitalni instrumenti. I to su instrumenti sa pokretnim kalemom, pokretnim gvožđem, pokretnim magnetom u nakrasnim kalemima, elektrodinamički, elektrostatički i termoelektrični. Ima i više tih principa, mi nećemo sve ovo proći, nego dva najčešće korišćena, to su pokretni kalem i pokretno gvožđe. I udžbenik za ovaj predmet vam u potpunosti pokriva taj deo. Kad se budemo našli sledeće sedmice,
ovako virtuelno na YouTube-u i sajtu predmeta, prvi instrument o kom ću pričati jeste instrument sa pokretnim kalemom. I do tada vežbajte zadatke za osciloskop, čitajte materijale, pratite ih redovno. Verujem da mnogi možda i ne gledaju filmove jer su se opustili zato što imaju sve snimljeno pa mogu da premotaju, ali mislim da je važno da treba da držite korak sa lekcijama onako kako semestar odmiče. Ako imate pitanja, znate moj mail, pa pišite.